Slobodanka i Janko Žiga su među prvim proizvođačima malina u Staroj Pazovi. U oktobru prošle godine na površini od 10 ari posadili su malinjak. 1500 sadnica stalno rađajuće maline sorte Polana ovog jula dalo je prvi rod. Samo zalivanje, dobra prehrana i nadamo se dobrome rodu, ko što se i pokazalo i što se pokazuje. Znači, idemo svaku berbu sve jače i jače prinose dobijamo. Znači, zadovoljna sam. Po jednom redu, otprilike ovdje ima 11 redova, imamo nekih možda oko 3 do 4 kg po jednom redu. Znači, puta 11 redova, to je znači neki 30 kila po ovom malinjaku u jednom berbi, znači to je za jedan dan. U malinjak su naši sagovornici uložili preko 1000 evra i sudeći po trenutnom stanju, očekuju da će im se uloženo vratiti. Zadovoljni su i cenom. Sa cenom je samo 250 dinara što prodajemo kod kuće i 300 dinara po pijaci da. Jel? Vidim da po pijaci po 350 i po 400, mi smo skromni i zadovoljni sa 300. Supružnici Žiga, berući ovogodišnje plodove svoga rada, planiraju da prošire uzgoj malina, ali i da uvedu novo jagodičasto voće. Pa u planu nam je da širimo normalno malinjak, možda posadimo još, to smo rekli, jagode još. Sad planiramo, pregovorimo se s tim zelenim hitom da preuzmemo od njih sadnice i treba za neki možda 15-20 dana da ti dva ara da posadimo jagode, da probamo za sljedeće proleće. I sada je jutro i po da širimo malinjak. To je to. Možda eventualno kupinu vidjet ćemo. Ako bude, to ćemo još da vidimo. To je ono, već to je malo dalji plan.